Novi beogradski izbori biće održani u referendumskoj atmosferi, istakao je predsednik privremenog organa Beograda Aleksandar Šapić, napominjući da od uvođenja višestranačja nije bilo važnijih izbora, kao i da će Srpska napredna stranka na njih izaći kao deo jednog velikog pokreta. Ko će biti deo tog šireg fronta nije precizirao, ali je naveo da će to biti svi oni koji smatraju da je politika koju je SNS vodio politika prosperiteta i napretka grada. Mislim da smo doneli jednu odluku koja je izuzetno odgovorna i koja na kraju pokazuje da se ne bojimo da izađemo pred svoj narod, pred svoje građane i da na kraju ispitamo tu volju naroda. A on će da odluči ko će želiti da ga vodi u budućnosti, što će direktno da utiče na mnoge druge stvari. Srbija će nastaviti da primenjuje preporuke ODIR-a, izjavila je premijerka i potpredsednica SNS-a Ana Brnabić i za ponedeljak najavila sastanak radne grupe zadužene za taj posao. Mi smo u posljednjem izveštaju ODIR-a imali manje broj preporuka nego u onom pretposlednjem. Tako da je Srbija pokazala koliko je ozbiljna i odgovorna. Ali oni koji su rekli, a pre toga je to isto uradilo Nemačko ministarstvo spoljnih poslova i pozvalo Srbiju da odmah sedne i implementira sve preporuke, to što su nama rekli ne važi za njih. Datum održavanja ponovljenih izbora u Beogradu zavisi od zakonskih procedura, a iz SNS-a poručuju da oni u kampanju kreću već sutra.